Dobar dan, dragi prijatelji, ljubitelji književnosti i pisane reči. Današnji segment 3 minuta za književnost još jednom ćemo posvetiti romanu 30-godišnje irske spisateljice Sally Rooney, Normalni ljudi. Vi ste u stvari baš sladak par, rekla je Peggy. Hvala, rekao je Connell. Nisam rekla da smo par, odvratila je Mary Ann. Oh, rekla je Peggy, misliš niste u formalnoj vezi. To je cool. Ja sam htela da Lorcan i ja tako živimo u otvorenoj vezi, ali on bio apsolutno protiv toga. Mary Ann je privukla stolicu i sela. Muškarci umeju da budu tako posesivni, rekla je. Znam, uzvratila je Peggy, to je sumanuto. Očekivala bih da oni budu oduševljeni idejom o više partnera. Mislim da je muškarcima u principu više stalo do toga da ograniče ženinu slobodu nego da se izbore za svoju ličnu slobodu, rekla je Mary Ann. Da li je to tačno? Upitala je Peggy Connella. Connell je pogledao u Mary Ann i glavom joj signalizirao da bi više voleo da ona odgovori svojoj drugarici. Connell Peggy doživljava kao preglasnu osobu koja sagovorniku stalno upada u reč. Mary Ann ima i druge, mnogo prijatnije prijateljice, ali one nikada ne ostaju tako kasno, niti toliko pričaju. Mislim, stvarno je žalosno kad pogledaš kakav život vode muškarci, rekla je Mary Ann. Oni kontrolišu čitav društveni sistem, a nisu u stanju da za sebe smisle ništa bolje od ovoga, pa oni se čak i ne zabavljaju. Peggy se nasmejala. Da li se ti zabavljaš? Upitala je Connella. Rekao je Connell, u razumnoj meri, rekao bih, ali slažem se sa poentom. Da li bi radije živeo u matrijarhatu, nastavila je Peggy sa pitanjima. Teško je to unapred znati. Svakako bih mu pružio šansu da vidim kako je. Peggy je prasnula u smeh, kao da je Connell rekao nešto neverovatno duhovito. Mislim, zar ti ne uživaš u muškim privilegijama, upitala ga je. Lepo je rekla, Mary Ann, odgovorio je. Nije to sad neko uživanje, tako je kako je, ali meni to i nije naročito zabavno. Ja da sam muško, rekla je Peggy s osmehom, imala bih barem 3 devojke, možda i više. Peggy je nastavila sa svojom pričom, ali on prestao da je sluša. Bio je ovo kratak odlomak iz romana Normalni ljudi irske spisateljice Sally Rooney. Ovom romanu prethodio je roman Razgovori sa prijateljima, a posle uspeha ovog dela napisala je i svoj poslednji roman Bajni svete, gde si ti. Neki kažu da je podjednako dobar, dok neki kritičari baš i ne smatraju da je toliko uspešno delo. U svakom slučaju, ono što je izuzetno značajno što se tiče normalnih ljudi jeste da nam pruža uvid u to da vidimo kako 30-godišnjaci u svetu razmišljaju o različitim društvenim i političkim temama, o pravima žena, o socijalnom statusu, o razlici u klasama, o razlici u materijalnom položaju i o raznim nekim drugim temama. Ja sam ovu knjigu pročitala jednom, a nakon toga i još jednom neke delove i uvek pronađem nešto zanimljivo, mada kritičari još uvek razmatraju da li se radi o ozbiljnoj književnosti ili je Sally Rooney u stvari, da tako kažemo, neka laka literatura. U svakom slučaju, nadam se da ste danas imali vremena za književnost i sve najbolje.